Sve je to dobro, ali nekako nije potpuno. U to vreme se dešava bombardovanje, ja sam na 2. godini. To je nekako period zaista koji je meni sama ta, da kažem, nesigurnost i nestabilnost u državi i sve te spoljašnje okolnosti, mene su onako navele da se ja uopšte preispitam šta ja želim u životu. Baš sam ovako razmišljala zaista duboko. Zašto se truditi na neki način za materijalne stvari kad evo desi se bombardovanje, ostanu ljudi bez ičega, sem toga znate svi da sam i ja, kad se desio rat u Bosni i Hercegovini, da sam izašla iz Mostara, da sam izgubila sve materijalno. Nekako onako se osjećaš potpuno prebačeno u jednu drugu dimenziju i onda je meni tada, u stvari za vreme bombardovanja, se vratila ta ideja da razmišljam o tome, ok, pa evo vidiš da materijalno uopšte nije nešto za što mi treba da se toliko trudimo. U životu tada sam odlučila da odem u manastir. U manastiru sam provela 11 godina svog života i to je najdragoceniji period mog života. Ja mogu zaista da kažem da je to najdragoceniji period mog života kada sam ja u stvari otkrila ko sam, šta želim, gde želim da idem i u stvari to da je moja otadžbina u stvari nebo.